I pozdrav svima i dobrodošli u novi video. Danas o električnim automobilima stvarno ima zanimljivih vesti i vezano za Srbiju, a i pošto na ovom kanalu naravno radimo recenzije mobilnih telefona, dve praktično jedna od najvećih kompanija trenutno ulaze u ovu igru. Znali smo to, ali sada već imamo modele, imamo snimke, imamo sve. Pa hajde da vidimo. Sponzor današnjeg klipa Car Vertical, inače pišite mi vaš VIN broj dole, pa ću vidjeti da li mogu da dobijem izveštaj za vas. Slovno pišite, pa možda u nekim klipovima drugim bude i vaš auto. Danas gledamo Tiguana. Sve izgleda ovde ok, nema krađe, izgleda kilometar sat ok, ali imam oštećenje. Pa da vidimo. Dakle, oštećenje deluje poprilično snažno. Imamo ceo prednji deo, otvorili su se ovde već vidimo jastuci, tako da nije baš bilo sjajno i u suštini to je to, vidimo da auto nije kraden, da kilometraža nije vraćena i sad generalno kada su manje oštećenja nije problem, ispegla se to, a kada su ovako možda veća, kada je uticala na šasiju i tako dalje, možda je bolje da se izbegne ovako nešto. Dole imate kod sa 30% popusta, možete da proverite vaš budući auto slobodno, bolje nego da ovako kupujete nešto što izgleda savršeno, a lupano je ranije. Krenut ću prvo od Huawei-a, a oni su predstavili svoj novi model, zove se Luxt 7. Znači, onako, kao Lux, da znate da je luksuzno, S kao to je nešto speed i 7 kao serija 7 možda od BMW-a, obično ti 3, 5, 7 brojevi se često koriste u autoindustriji. U suštini, ovo je model koji bi trebalo da bude konkurentan Teslinom modelu S. Dakle, ovo je fancy auto, znači nije neki jeftini Kinez i tako dalje, pošto se često to lepi uz Kineze, ovo će biti kvalitetan automobil i imaće bukvalno jako, jako dobre karakteristike. Ono što je zanimljivo je da će cena biti nekih 35.000 dolara, što je realno, ako gledamo cene od sada automobila, uopšte nije toliko skupo, pogotovo ne za ono što dobijate. A mi već imamo fotografije, već imamo snimke. Evo, gledam fotografije i realno, po meni, ovo izgleda bukvalno kao neki iskopirani Porsche Taycan, jer stvarno tako izgleda napred. Ima neki, još malo kao neki Audi feel, isto napred i generalno dobro izgleda. Imaće posebnu platformu za punjenje, da je ono 800 V i trebalo bi da bude veoma, veoma brzo punjenje. Ono što je zanimljivo, naravno, jesu karakteristike i to sve su dobre. Znači, prva najbitnija karakteristika kod električnih automobila je koliko može da pređe, koliko brzo se puni, pa tek onda pričamo o tome koliko je brz i koliko ubrzava recimo do 100. Baterija bi trebalo da traje od 550 do 800 km, što je apsolutno u vrhu industrije, što bi bilo, jel te, ogromna prednost u odnosu na neku konkurenciju, pogotovo kada pogledamo cenu. Oni kažu da na onom brzom punjenju možete za 15 minuta da napunite nekih 400 km. Što je fenomenalno, znači to vam je dovoljno da se parkirate na pumpi, ono, odete da kupite neki sok, kafu, do toaleta, bam, 400 km. Što je stvarno, stvarno sjajno. I ono što je verovatno nekima zanimljivo, naravno, a to je ubrzanje 0 do 100 koje je oko 3,3 sekunde, što je ponovo fenomenalno. Ako ovo sve stvarno bude nekih 35.000, to je ta konkurencija. Jer vi sada kad gledate 35-40.000 evra, recimo u Evropi, vam je Hyundai Ioniq. I to onaj jeftiniji. Što je super auto, ali u odnosu na ovo, realno klasa ispod. Dve klase ispod. Tako da Kinezima ne znam šta će Evropljani da rade, jer oni apsolutno nemaju odgovor na ovo. Znači ovaj auto, pazite sad, fora kod automobila nije da je Huawei, ne znam, proizvodio točkove, vešanje i tako dalje, ne. Huawei pravi, da kažemo, s jedne strane ove karakteristike, a pre svega softver i ceo infotainment sistem i tako dalje. I sada sve te neke softverske nadogradnje koje su naravno jako bitne u električnim automobilima, imate na primjer program Valet Parking, to vam je ono kao kad date nekome ključ i on parkira auto za vas. A ovaj auto to može da radi sam. Znači vi dođete u tržni centar, ima snimak, pustit ćemo vam i vi kažete da auto nađe mesto i da se parkira. Znači i ono, dođete, izađete iz auta, kliknete na tu opciju i on auto nastavi sam, a vi već ste u tržnom centru, tamo radite šta radite, a on se za to vreme parkira.
Znači, neverovatno. I posle, šta je opcija, da nije sad kao parkirao sam, jao, gde je sad moj auto? Ne, nego vi kliknete opet i on se vrati do vas. Dakle, stvarno onako ipak nešto što je malo više, onako next level. I sve to ako bude stvarno ispod 40.000, stvarno ne znam što će da rade. I Tesla je ovde u problemu potencijalno. Druga stvar koju želim da spomenem pre nego što pređemo na temu proizvodnje električnih automobila u Srbiji, jednu dobru potencijalnu opciju za nas, hajde da vidimo Xiaomi. Xiaomi, opet ovaj auto izgleda kao Taycan, znači ovaj malo manje, ali i dalje mnogo liče. I ono što je meni interesantno, što oba ova automobila su sedani. Vi znate da i u Evropi i u Americi popularnost sedana opada, i to drastično opada. Crossoveri, SUV vozila su nešto što je sada najpopularnije generalno. I malo je čudno, verovatno je to tako zato što kinesko tržište i dalje u velikoj meri kupuje sedane, pa su ovo sedani. Drugo, možda kao baš da budu konkurenti Teslinom modelu S. Ali pazite sada, imamo i Xiaomi koji ulazi u ovu utakmicu i sad konačno imamo informacije kako će izgledati sam auto i neke karakteristike. E sad, ono što je smešno kod ovih automobila, već ste videli, neki kineski automobili su stigli kod nas i ne električni, ali su ovi nasivi. Dakle, vi ovdje imamo SU7, znači ovaj auto dolazi u tri varijante, ta osnovna SU7, pa je sledeća SU7 Pro i zadnje je SU7 Max. Znači kao iPhone, identično imena kao iPhone. Ja ne znam da li je, meni je to onako baš cringe ili ti susramlje, valjda nemoguće da nisu mogli nešto boje da nađu, ali ne znam da su ljudi navikli na ta imena, pa to Pro i Max automatski, aha, Max je najbolje, Pro je bolje nego ovo obično, pa kao to ne moramo da smišljamo ništa. Ali eto, to ćete dobiti. A ono što je naravno jako bitno je softver koji ide na ovom modelu, a to je Xiaomi softver naravno. E sada, da vidimo malo karakteristike, pošto nemam ja još ovde info oko kilometraže, nismo našli, ali ono što smo našli je da bit će te tri verzije koje sam vam malo pre rekao, jedna 295 konja, druga 368, jako lepo, ali ova Max verzija preko 600 konja. I sada, scrollujemo dole i tražimo cenu. I kada dođete, pazite ovo, cena početna za ovaj auto, evo, pogađajte ako možete, pišite u komentarima pre nego što kažem, ali bi trebalo da iznosi 19.000 evra. Znači, vi sad ovde možete kupite, ne znam, Fabio, brate, i to ne, sa opremicom, eto, to možete da kupite za 19.000 evra. Mislim da Dacia Spring, pitanje je da li možete da kupite ovde za 19-20.000 evra. Znači, a šta je Dacia Spring? Ono, bukvalno plot. Tako da, Kinezi su ozbiljni. Ovaj auto, i kad pogledate slike, i unutra, i s polja, znači, izgleda dobro, ne izgleda jeftino, ne izgleda ajde da napravimo što jeftinije, nego isto da ajde da pokinemo ovo električno tržište, pa nek se snalaze ovi ostali Evropljani. Ozbiljno, ozbiljno dobro izgledaju ovi automobili, tako da vidit ćemo kada će se pojaviti na tržištu, da li će EU pokušati to nekako da zaustavi, jer svi smo najteži na novčaniku. Ako imam nešto za 20.000, što je duplo bolje od ovoga što mi nude za 20.000 iz Rumunije, mislim da mi nije bitno da li Kinez. Tako da, ljudi će glasati novčanikom. E sada, dobra vest za nas, pošto znamo da u Kragujevcu problemi, jel te, da ne ulazim sad u to, nisam ekspert u tome, ali ono što je dobro je da stiže Fiat Panda. Sad su sve ovo dosta onako rane informacije, nezvanične i tako dalje, ali to nova Panda koja bi trebala da se proizvodi sa benzinskim motorom, ali i električni model, bi trebalo da se pojavi, odnosno da se najavi, da vidimo šta će konačno i zvanično biti, negde 11. jula 2024. E sad, ono što je interesantno je da Panda električna bi trebalo da košta, koja će prelaziti 200 km, nekih 20.000 evra, pa sad uporedite to sa Xiaomi, verujem da će više prelaziti Xiaomi od ovoga, ali vidjet ćemo. A ova skuplja varijanta, 23.000 evra, bi trebalo da prelazi
oko nekih 320 km, što je već onako respektabilno, pogotovo što je to Panda, to je model za grad, znači ne treba da ima 800 km. Te cene, kada gledamo evropsko trenutno tržište, su dobre. Znači Panda je generalno fin auto, ovaj redizajn koji možemo da vidimo na slikama, deluje super i stvarno nemam nešto tu posebno da zamerim, vidjet ćemo već, još kažem, rane su informacije. Ono što je informacija da će se proizvoditi u Srbiji i Maroku, što je opet super za nas, dobijamo model. I ono što je takođe dobro je da će biti benzinac 1.2 koji bi trebalo da bude oko 15.000 evra. Pa ko voli nek izvoli, mislim da je jako dobro za našu fabriku da konačno dobiju neki model. Ovo bi trebalo da bude u Evropi jako popularno, opet osim ako ih ne pojedu Kinezi. Dakle, taj sad drugi deo, stvarno ne znamo šta će biti, jer stvarno je ogromna razlika u ceni šta mogu da postignu Kinezi, šta mogu da postignu Evropljani. Ogromna je razlika i u tehnologiji, i u softveru, kasni Evropa, što je potpuno neverovatno, kažem opet da sad Evropa softverski kasni za Kinom, to ne biste verovali pre 50 godina, ali tako je u ovom trenutku. Tako da, eto, pišite vaše mišljenje dole u komentarima, ostavite like i vidimo se u sledećem klipu.